Ama 900 lira. Yuri. Šef. Stiže 2014. Koji tvoj? Jel možemo? Samo karavan. Isto 2-0. Jel tvoj? A ja ću zadnji ili predzadnji? Ja ću zadnji. Dobro. Pazi da se ne slupaš u mene, pošto ja malo malo udarim i nešto. A nije pa. Trups. Česte, česte, ti moji prijepojci. Kako ste? Jeste mi dobro? Ne. No, fino. Prepatam, tu će da bol. Vidim nova mi ekspanzija. Expansije ne ovizeš. Tvoje Audi automatik, jel? Nula. Ovo nije, ovo je ručni. No, nije nula. Tus ja. Sportline nešto. Uslikat ću ti ga crni. 2-0, 150 kone. Ima onaj, ne onaj okrugli kako ti imaš, neko onaj... ko kockasti. Dobro večer, društvo. Evo jedan mali, kratki, slatki konvoj za vas od Jugotransa. Može. Drugi, za gdje vozite? Unutra. Idemo nekud. Aj vidi, ja ću poslije da uđem, ako budete vozili, družu se. Ušao sam na Wolf prvo, hoću da vidim što, kakvi su ono ovi kvezni. Chainline. Milo, ne podeli. Podeli se. Konačno bi ga malo vof. To u real life, jel? A jel ste vidjeli za one vitrenjače kad buku one
propelere. Gledao sam ono, Bože. Ja sam gledao kod nas uživo postavljali. I kod nas su prije neđe. Pustili su probni rad do oktobra. Milone, pa koš, ispredite. Trebaš vidjeti, gore na Macer kad je išao transformator iz Zagreba. Kad je man 680 kune 8 puta 4 buku. Nije mogao na ovaj redovni granični prelaz, nek išao na stari. Nije mogao proći, sigurno neka na seriji odozgo. Ne, nije mogao zbog tog jer je transformator bio previsok na ovdje. Ne? Ja sam iza. A malo ti ping skače. Pa jesam, bio sam ustao, bio negdje pola 1-1 i... Ručao i legnem da gledam film i film je uspala 5. Tako pa najbolje ako ne zasniješ. Najedi jer se legneš i upališ nešto. Ma opet haos u firmi, pa ne može jedan dan ide kako treba. Ja. A nema veze, brate, kogo daje Balkan je to, ba, govno balkansko, ne može to da valja. Op. Šupak, čin se na žene. Znači. Da. Ko će on? Ha? Možda misli kakav je to junač. Majko mu jebe, taman. Da, brate, a ne treba na taj način, to je. To nije še. Aj, piramane, zabiđi. A on, brate, onda je normalan, on bi bio takav i onda bi Radins prema njemu bili 5 puta bolji. I to ti je recept za dobar kolektiv, brate. Da imaš dobar odnos u samom kolektivu, sa svim tim ljudima. Normalno.